Prethodne tri nedelje su bile veoma stresne u životu Saške Karan i bivše učesnice zadruge, budući da se njen suprug borio za život. Naime, on je tri nedelje ležao na klinici za opekotine, a sada, kad je van životne opasnosti, pevačica reality zvezda se prvi put oglasila za domaće medije. Jedva čekam da se ova godina završi jer je moj muž imao peh i jedva ostao živ. Radio je jedan eksperiment sa azotnom kiselinom pa za savu nakazio. Inficirala mu se koža pa je ležao u klinici za opekotine u Zvečanskoj. Sad je kod kući i bolje je, ali i dalje mnogo brinem za njega, ispričala je Saška za Star, prenose medije koja se dotakla teme proslave nove godine njenih kolega. Šokirana sam stavom kolega koji uporno najavljuju nastupe za doček. Zar su toliko prokleti, ukleti ili umobolni mozak da hoće da idu da pevaju zaraze ljude? Kad ih čujem kako kukaju, pa zar se nije dovoljno zaradilo do sada da se preživi? Ja volim Radu Manojlovića, okej mi je, ali zar toliko potencirati novogodišnje nastupe u ovakvoj situaciji? Istakla je Saška Karan.